vidim je. Kafansko večer. Ciao. Thank you.
Nego samo ovo, razumeš? Za vrijeme koji Kako je bilo? U ekstra je. Kad god pričam. Doviđenja. Nasa Grigi, kako je zdravo? Idemo dalje, vidjet ćemo. Eri drži bol. Sad foto popravilo jasno, a? Da, ali šta ne znam. Pore što nemam posla, radim kod škole. Evo je mi sad. To je zajedno. A vi ste neki dobri što vam... Nema, nema gde. Mi u dnevnoj sobi tamo, razumeš? Da je možda vode, jedi ga. Vidiš neku kantu za smeće, evo te da bacimo. Ima neka kiša, gledaj što je na gore, sivo nebo. Če Heineken jedan? Uvalje ladno. Ne, ovo malo. I Boki? Boki neće. Da ti se jave? Nisu, sad ću idem ja tamo kod njih. Gdje vam u stan? Da. Gdje su oni? Ja, držim ti u tijelu.
Yes.